počinju i svađe. Bilo da su to obične dečije svađe ili pak nešto zbiljno. Obično počinje, kako i sami znate, čupanjem za kikice, uzimanjem igračaka ili sakrivanjem bojica. Naša priča ide baš na tu stranu. Sreda i Jagoda su se jednog dana u Kikiću jako posazali. Ali, šta će sa njima biti kasnije, to neće da vam kažem. To ćete pogledati i sami. Vrati mi moju jabuku, vrati mi moju stočnu, moju domenu, moju neprskanu jabuku. Vrati mi moju murku, vrati mi moju krke, vrati mi moju krke. Ne, prvo jabuku. Ne, prvo murku. Znači, ne daš, Tata! Tata! Kaži zlato, tatino. Ovdje se sopole tako, šta je bilo? Tata, pojela mi je jabuku. Povrati jabuku, ti balanice. A ne, neka vaš nevaspitanko vrati lutku. Da vaša djeca ne more vas pitati. Odbi karikaturo. Mama! Šta je sreća, mamina? Mama, ovaj debeli dira tatu. Sad će mama da ga mjesi kao pitu. Tako znači. Jeste. Evo imam i ja mamu. Ajde bi. Mama! Mama! Evo, mami, kaži mamina. Mama, ova teta hoće da izmesi tatu. Ma nemoj, onda ću ja jedan Ajde, samo probaj da ga pripremuje tata je jači. Evo imam me teža. Tvoja mama je kilava. Čuo si ga, dragi. Ovo je rak, navalite bambolinjači. Ne dajte se to ne vuči. primetio tako lepo i šarmantnu devojčicu? Pa kad si uvek gledao druge devojke, a ja sam tebe primetila kad si prosao šaj. Izvinite lepotice, ali nije način isto tako plave kao tvoje. Jedan brat nosiš tako priča kosa tako lepo šaj. Ah, mi milačka te. Ne, to govori moje srce.
Ah, tako kažeš za svaku devojčicu. Ne, draga moja, za mene više ne postoji ni jedna osim tebe. Evo, predem u moje srce. Da li to znači? Da, možeš da ga pojedeš. Mislim, hoćeš da se udam za nas. Polaskano sam. Ali to moram pitati mamu, tatu i vaspitačicu. Pitaj, a ja idem da pripremim najlepšu svadbu. Mama, tata! Šta je bilo srećo? Je li to opet jer onaj nevaspitanko? Nije, mama. Pa šta je ako nije? Mislim, ako jeste. Pa nezgodno mi je, kako da kažem? Upiškila si se. Nije. Sama da šalim, sama da perem zube, sama znam da trpinam skoro cijelu azbuku. Znamo, srećo. I vi znate da svaka ptica svome jacu leti. Leti što jeste. Pa sam odlučila da ja letim, ću reći da se udam. Pa je red da tražim vaš blagoslov kako običaj nalaže. Čekaj, srećo, ko je izabran? Nije valjda on je vaspitanko. Baš on. I kad je tako, nek ti bude. Izabrala si pravog nemirka, dođe da te tata zagrli. Uzet ćemo im dupli miras, okurit ćemo ih kao krompir. Hajde da se spremimo za svadbu. Srećo, trči po sobi. A ti, dragi, donesi gricka i smrga. Daj sobi pričite. Evo ih dolaze. Dobro ti veče, dobri domaćin. Dobroveče, prijatelji. Kojim ste dobrom došli? Kako da počnem? Pa ustima, pričaj nešto. Pa čuli smo da vi imate redak cvet. Imamo, što jeste. Evo, u taj cvet se zaljubio naš jedinac Mezimac, pa smo došli zatražiti njenu ruku. E pa prijatelju, to košta. Naš svetak je vrlo lepo vaspitan, tako neće odredno. Dali smo sve što možemo, tako želim. Boga mi sve. Prvo ekskurzija za cijelu godinu. Može. Pa za igračke, slikovnice i flomastere. Pri sve. Zimovanje obavezno. I troškovi svadbe, prijatelju, da se zna. Dali smo i to, pa nek ide cijelo javno. E pa prijatelju, onda ostaje da nazdravimo i da se izvršimo. Dajmo sam da nastavim. Uz zdravlje! Uz zdravlje! Uzdravlje! Ajde. Mama, kako izgleda? Kao Bog mi je pravi biser srećom. Nema napsa, mama, cijele baratko ja počeli. Imam tremu. To je mama, dajte da se prvi. Kuoma, pa ti mi bide maja. Zaljubila sam se u kraću po Jeste li gotove? Evo ih, dolaze.
domaćine. Kao što vidiš, jel, evo nas. Vi imate curu, mi imamo momka. Star je vrlo, jel, ozbiljno. Deca hoće da se žene, jel, vole se, jel? Vole se, nije da se ne vole, ali ova cura mnogo vredi. Sama ustaje ujutru, sama vezuje petle, sama stavlja ruku kad zeva. Hajde, kuma, istrcite, otvori ručanje. A od kuma? A od kuma televizor. O, kume! Nije pun dugme, evo i dalje se. A sada dajte mladu. Mladu, mladu, mladu. Jao, što je lepa. E pa sreća moja, vreme je da se opustimo. Ti sad ideš u drugi dom, budi poslušna. Beri ruke pred gospodinom. Nemoj da se upištiš. Dajte žito. Vreme je za poljubac. A ne, prvo venčanje. Hoće naši koji jesu, Da. Prvo da prođe predstava. Sada vas proglašavam A poljubac? Sada može poljubac. Kume, izgore ti kesa. E pa kume, čestitam, kume je potrešnim sve, najlepše u vrtiću na svijetu. Dajte tortu, dajte sarmu i pečenje. Orkestar tuš. Hoćemo.